Pozdrav ljudi, dobrodošli u jedan klip gdje ćemo da pričamo o overclocku, to jest koliko je zapravo bezbedno overclockovati grafičku u ovom slučaju, u ovom klipu, da li može da se overclockuje i ono, koliko je bezbedno jednostavno. Dakle, naravno može, grafičke se mogu overclockovati, možda neke imaju koje su stariji ovi modeli koji ne mogu se overclockuju, ali ove novije, brate, sve mogu se overclockuju. I koliko je to bezbedno? E sad, ja neću da pravim klip ponovo da pokazujem koliko smiješ da overclockuješ, dokle smiješ, šta treba da radiš i to, da ne bi posle nekome nešto crklo, jel, pa da posle budem krivac. Jel? Ali, znači, overclockovanje naravno da je bezbedno, onoliko koliko ti overclockuješ. Znači, ne možeš da preteraš, da podigneš 1000 MHz u vašoj grafičkoj. Brate, pregrijavat će se i crknut će ti, razumiješ. Ja ću da pokažem sada kako sam ja moj overclockovao. Daj mi onaj. To se radi s pomoću programa MSI Afterburner ili možda nekog drugog, ali ovaj je najpopularniji za overclock. Da, ovdje nije overclockovano, čekaj. Znači, ja overclockujem moju grafičku samo malo, znači tek da bude jedno 5, 6, 10 fps više. Znači, kod temperatura ništa ne radi, znači to čuješ temperatura ovih power limits, tu ništa ne radi. Temperatura limits ništa. A kod core clock podignem na 150+. Dakle, možete vidjeti da se ovdje malo povećalo. I kod memory clock ja stavim 550. Ovako, i kliknem apply, ne čekaj, 550, enter i apply. Sada je grafička overclockovana. Tako možete i vi da radite, ali ne smete preterivati. Jer kao što vidite, ovdje nema, mislim, ono kao, nije ti ono, zabeleženo dok smiješ. Dakle, bukvalno overclock, ovaj core clock mogu da povećam za 1000 MHz i memory clock mogu za 1000 MHz. To kad bi uradio, grafička bi imala 80 stepeni sigurno, nisam to probavao, ali bi sigurno se grijala, vrate, fan bi vrtio na 100% i vjerojatno bi crkla za brzo vreme. Kaže, ne smiješ preterivati. Bezbedno je, ukoliko podigneš samo malo, čisto ono da imaš malo veći FPS, ne treba preterivati. Tako i si sa procesorima, znači, ne možeš ti procesor digneš na 6.0, jel? Mislim, možeš, ali to će posle biti, vrate, pregrijavanje i crkavanje i ko zna šta još. Da se nadam se razumijelo point ovog klipa, znači nisam teo da pokazujem koliko ti sad smiješ da radiš, dokle smiješ, kako da overclockuješ, to sve. Već jednostavno pričamo koliko je to bezbedno i da li uopšte može to da se radi, kao što i to može, jel? Logično. Znači ja sam malo sam podigao oko moje grafičke kad igram ovaj Shadow of Tomb Raider i Assassin's Creed Odyssey. Dok ovo sad igrice to ne koristim. Tako da, mislim, overclockovanje jeste, mislim, bezbedno je, zato je napravljeno. Ovakve grafičke kao što je moja 1050 i novije, brate, imaju sve to za overclockovanje. Tako da, nikad nemojte preterivati u tome, ako već hoćete da overclockujete. Ja bi moj ovaj i5 isto malo podigao, ali nije K verzija, pa onda ne mogu. Probavao sam tamo u BIOS-u, ne ide, ne može. Ili možda ploča ne podržava, mada ne verujem, ovo je ipak novija ploča. Tako da, to je bilo to za ovaj jedan mali kratak klip o overclocku. Znači, kao što sam već rekao, znači nemojte nikad preterivati sa tim ovim overclockovanjem, zato što samim tim igre je više ta komponenta, a samim tim može doći do lokalnog crkavanja. Ili čak, ako se primijete neke, tokom igranje igrice, primijetite neko čudno ponašanje grafike, neke možda sitne linije, tačkice ili nešto, to znači da ste već preterali sa overclockom i da grafička već popušta polako, jel? To ja nisam doživio, to sam vidio na internetu, pročitao sam, ne bih želao da doživim to, jel? Ne treba mi to. Tako da, eto, to je bilo to, znači, samo, ko hoće da overclockuje samo malo, možete da overclockujete, nikada nemojte preterivati, da ne bih kupovao novu komponentu. Tako da, to je to.